ekip, slika sa me, dobrodošli nazad na Mi 7 kanal. Danas se vraćamo u punom sjaju, oprostite što je kod mene već večer, ja se stvarno ispričavam, ali danas ocjenjujemo outfite balkanskih youtubera, ali sa jednim posebnim začinom. Ja imam svog asistenta tu iza kamere koji je meni tražio outfite youtubera bez da ja znam, tako da ja stvarno nemam doticaj sa izborom koji će danas biti ovdje, koji ćete i ja i vi vidjeti po prvi put. Prije svega, nemojte se zaboraviti subscribe-at, lajkajte ovaj video, u komentare mi napišite ako želite part 2 i koga da ocjenjujem, a do tad možemo u video. Može? Ajoj, evo, Pave prvi, supić. Pavina outfit, ovo mi se jako sviđa, znam da ove traperice custom made-o sam pisao je po njima. Sviđa mi se ova hudica i kapa skombinirano, pošto Pave stvarno voli basic outfite, ali dodat boja. I ove čaše zapravo, to je šalice, jako dobro izgledaju u cijelom ovom kadru. Pavi ćemo dati za ovaj outfit 8.5/10. Luci je ovdje badass vibe. Luci mi ovdje daje onako kao klinac koji bi te maltretirao u školi. Takav vibe. Jako mi se sviđa, samo možda, on zna da ja ne volim tu njegovu hudicu jer ne ide na apsolutno ništa osim na basic crne traperice ili trenirke. Ja bi ovom outfitu dala 9, čisto iz razloga što mi je ta hudica malo se dere na tebe kad ju vidiš, ali mi je ovo jako super osmišljen outfit. Lea Stanković, vidim Jordanice, ali niski je doduše, like it. Ovo mi je super plain, ono, tipa outfit za kavicu s curama. Tak bi se ja obukla za kavicu s curama. Pohvaljujem zebra print na torbici jer je životinski uzorak ponovno se vratio u punom sjaju. Tako da, definitivno, mislim ovo 10-ka. Ja bi se ovako obukla, ovo mi se stvarno sviđa, casual, ja opet ima onak little bit of everything, tako da 10/10. Ana Lazarević. Pa meni prvo što je prošlo kroz glavu, s obzirom da znam Anu i znam koliko ima godina i kakvog je karaktera, ovo mi je preozbiljan outfit za nju cijelu. Ovdje izgleda kao neka mama koja ide na sastanak roditeljski od djeteta, još pogotovo ta gest torbica, ali mi se jako sviđaju ove čizme su hit bile i ove jeseni i ove zime. Možda bi maknula, jel ne znam li ovo kaput ili sako, ili to zamijenila nekakvom ili bundicom ili kožnjakom ili nečime. Sve ovo ostalo mi je okej. Daćemo 7/10. Jana Dačević nam je trenutno na Maldivama. Jesmo li ljubomorni? Apsolutno ne. Janici ću dat, pa mislim super je kontrast sa slikom, jako lijepo izgleda, zato ćemo dat 10. Nije nešto osobno što bi ja obukla, ali ovo njoj ide uz karakter, ona je takva lepršava, poletna, šarena, tako da daćemo i ovom 10. A Jano, ako gledaš ovo, nadam se da se kupaš za sve nas. Samo Petra. Ovaj outfit, je li ovo bilo s nekog snimanja? Ja možda kada sam joj vidjela ovo. Ovaj outfit, pa daje mi neki tomboy vibe. Ja bi možda samo stavila ovdje neku crni kaput ili crveni kaput. Ne znam, malo mi ovdje 4 boje. Daćemo 8.5/10. Super. Markec. Markec je zapravo na ovoj slici ima sličan outfit ko Luci na onoj. Markec se voli onak biti u safe zoni sa dvije maksimalno boje. Crna mu je najdraža što se vidi. Markecu ćemo za ovo dati također 8.5/10. Čisto jer je, pa nemam nekog razloga, meni je ovo super outfit, ali kao, voljela bi ga vidjeti u bojama. A moj Vule, Vule stalno izlako riber da se razumijemo, ali sviđa mi se moment Mart, jer to ne noliči Vuletu, tako da pohvaljujem Marte. I sviđa mi se cijeli ovaj outfit, ja bi doduše maknula šešir, ali to sam ja, on znam da se ne skida iz tih ribarskih šešira. Daćemo mu 9.5/10. Sviđa mi se jako, hrabro je ovo za njega jer znam kako se inače oblači. Nugato, točno vidim da si ti slago ove slike. Nugato, pa ne vidim ga od naprijed, vidim da mu maca na hudici pokazuje srednjak. Ove crvene hlače, pa šta ja znam, i bi i ne bi. Možda bi ja neke ovdje crne traperice na ovo sve, da upotpunimo. Daćemo mu 9/10. Ema Luketin, Ema se super oblači, Ema stvarno rijetko kad fula i kad fula je ono neprimjetno, tako da njoj ćemo dati 10-ku za ovo.
City girl style, još ovi, ne znam šta je to, neki kruh pekarski s njom. Super slikica, 10 od 10. Kimi's game. Meni vam Kimi stalno izgleda kao da se vrati iz trčanja. Ja kad njega god vidim, on je uvijek u takvoj nekoj šuškavoj ili dukserici ili trenirki. Ovo, šta ja znam. Nije nešto što bi ja obukla, ali opet ako ocjenjujem osobu. Ma dat ćemo mu sedmicu. Možda je trčanje bilo bolje. Andrija Jo je stvarno osoba koja je ono tipa u top 10 ljudi za koje ja stvarno mogu reći da na našoj sceni imaju stvarno jako dobar stil. Isto tako kao što sam rekla i za Emu, retko kad fula i kad fula onak neprimjetno. Tako da dat ćemo 10 Andriji, ovaj outfit mi je super. Ova koža ukomponirana sa njim hlačama, 10. A kraj! Moj neki sveukupan dojam je da se ove sezone, ajmo to tak nazvat, ovo jesen-zima, vratio kožnjak, vratilo karirano, čizme visoke, Doc Martensice, bilo kakav model. Ljudi su se više okrenuli onom kao badass stilu, osim Eme, ovo sve što sam vidjela do sad. I drago mi je da se ne drže one safe zone, već eksperimentiraju, ono, Petra imala 4 boje na sebi. Stvarno mi je lijepo vidjeti da ono, ljudi se ne boje izaći iz svoje komfort zone, tako da vas pozivam prvenstveno na to. Ako želite par dva, slobodno lajkite i pretplatite se ako već niste i pišite mi koga želite u komentarima dolje. Ja se, šta da, ne znam kak da ovo, nekakak bi ja opisala svoj stil. Ja volim neobične stvari. Ok, sad sam u crnoj majici, ali volim ono što ne možeš naći u svakom izlogu i volim ono što ne možeš vidjeti na svačijem Instagramu i volim to sve spojiti u jedno. Ono, nešto nespojivo spojiti u jedno, tipa čarape i štikle. Tako, na tom principu. Tako da vas pozivam ovim putem da budete hrabri, da se ne bojite riskirati i da mi budete lijepi i pametni i zdravi. I to je to od ovog videa, vidimo se u novom, pozdravljam vas i vidimo se idući četvrtak. Ćao! Ako već nisi, ovdje se možeš subscribe-at na Mi7, ovdje ti je zadnji video, ovdje ti je video koji ti upravo ja preporučam. Gotovo.